Kaj delamo, ekipa? Znači, Vajnder, Dejo. Znači, samo chill faca koja je Jure. Moa. Dečki, jeste spremni? Uh-huh. Stari rođe spremni. Recite mi, di vas vozim? Hvala ste mu toliko godine. Ja bi Birtio nekako ipak. Birtio, a? Dobro. Drži, pa ne znam, pa vozi, sam da se vozi, ne. Pazi, Hrvat na slone su tamo u šopom, a? Kaj, pa zavezam se. Stavim te rup. Opa! Da vladeži. Tvoj mobitel mi je kvarik. I tako idemo, lijepo. Juj, daj, Arab, takni pod. E pa drži me tu. Ne može, ne može. Da ću staviti mobitel pa ga ti pokupi u drugom gradu. Čekaj, evo bolje ide. Evo ti ide, tak treba GoPro staviti. Ja sam kamerman, neko mi se prosi. Ja nisam kamerman, ja sam snimatelj. Hoćemo bez ruku gostit malo. Ajde, daj. Ajde, čekaj. Evo, moj sto. Čekaj, samo se skočiš. Čekaj. Evo, bez ruku, gled. A bez nogu? Bez zuba. Bez zuba? Tempomatno, pa. Je, Jure, li ima tvoj ovaj tempomat? Da krastamo tempomat. Nema. Zabri na tempomat, fino, na dva. Pa, jel dobro ova praksa? Ja bih htjel ovoga tako zapišiti malo provoziti. Ajde, kaj nešto malo probao, kaj sada? A moralo bi probao izvaditi, barem. Ište, hoće da mogu da ja metnemo tablicu? Nek dođe kazna. Neki kurac me uljeti u usta. Shit flying in my mouth. The fuck, I can't see pilot. Let's get the fuck out this country, motherfucker. Da vidi, ne, nešto stvarno iza, a tu. Is krova. Dobre. Stari, ovo može biti vlog lagano, koliko treba. Ti sa kapom, vidiš. Skidam, da. Jel, tak treba raditi vlogove, znači voziš se u krug, pa da, i napraviš intervju. Da. Kao imaju. Vajnder, reci mi, čiji se ti baviš? Se? Vajnder, evo, radim odmah intervju, čiji se ti baviš danas nakon stand penzije? Ja sam Bauštela, nadzor, gazdin sin, bogatunj. Katastrofa. Ništa, idemo dole, dečki, držite se. Ajde, držite se. O, to je bilo lijepo. Ništa, stari, ovo je bilo ko na jastuk. Jeste sretni? Ko u kuminu, jesmo, evo, daj pet. Da ćemo na socijalnim medijima postati. E, sad idemo gledati Jureka, kako bude on. Ajde. Ajmo, Jure. Za 15 minuta, 4.